Iznenađenjima nikad kraja. Bivša zadrugar Lazar Čolić Zoli, njegova tadašnja cimerka i partnerka s kojom je upražnjavao nezaštićene odnose Ina Rajzinger mogli bi postati roditelji ukoliko bi se ispostavilo da su usled rane trudnoće testovi koji su radili krajem prethodnih godina pokazivali lažne rezultate. Povodom ovih spekulacija Zola se oglasio za medije, objasnio šta će preduzeti ukoliko je vreme da beba zakmeči. Ja sam taj koji se njoj javio na osnovu tih nekih priča za trudnoću. Lepo sam mi rekao da li istina da si trudni jer mi pišu ljudi poruke, ne znam u čemu se radi, ništa mi nije odgovorila, a viđen je u nedelju prošlu, objasnio je Zola. Kako kaže, on i dalje ne zna da li je Ina trudna, ukoliko jest, učinit će sve što se od njega očekuje. Ako je test koji smo radili u zadruzi tada pogrešio, otići ćemo da radimo DNK. Ako je moje dete, pravim neviđeno veselje, nema veze što nema sreće i ljubav između nas dvoje. Ne znam šta nosi ni da li uopšte nosi, ali ako bude devojčica zvaće se Tankosava, a ako je muško onda Nedeljko, izjavio Zola za medije.